Sad shvatam, nismo došli zadovoljni kod trave što rastu da se zgaze kroz cvrkutave zore. Mi smo zvezde što ludo u mrak se stremoglave i zbog jednog bljeska ne žale da izgore. Imamo ruke dobre kao pijane laste da se grlimo plavo i gasimo u letu. I prisutni smo zbog neba što mora da izraste u saksijama oka po nekome u svetu. Prejeli smo se davno i zubatog i nežnog. Sad svako pruža šape i nova čuda traži. A sve je smešno i tužno i sve je neizbežno i ove istine dobre i ove dobre laži. Prejeli smo se, kažem, i svako ume da sanja i svako ume da psuje i ore daljine glavom. I jednako je u nama i kamenja i granja, i jednako je u nama i prljavo i plavo. I svesni smo da smo lepi isto koliko i ružni. Stigli smo gde se gmiže i stigli gde se leti i znamo šta smo dali i znamo šta smo dužni i šta smo juče hteli i sutra šta ćemo hteti. Goreli smo, ali nismo postali pepeo sivi, od kojeg bujaju žita i obale u cvetu. Uvek smo bili živi, pa ipak drugčije živi od svih ostalih živih na ovom luckastom svetu. I najzad, tako je dobro što nismo samo trave, što talasanja svoja nijednom vetru ne damo, već smo zvezde što sjajem sve nebo okrvave, željne da budu sunce, makar trenutak samo.